dragi gledalci, vi gledate Kuvati dušom. U ovoj epizodi pravimo banana split. Potrebno su nam banane, šlag i topping od čokolade. Ovo ćemo sipati šolju mleka. I dodat ćemo šlag. Sada to umutiti nekih 5 minuta. Nakon što smo umutili šlag, isackat ćemo banane na komadiće. Nakon što smo isackali banane i stavili ih u činije, dodat ćemo šlag. Kada smo dodali šlag, na kraju dodajemo čoko topping. To bi bilo to za ovu emisiju, vidimo se uskoro.